Ajde, ako se slažete, evo, da odamo malo do Čikaga. Tamo nas čeka gospodin Nenad Bumbić, analitičar. Dobro jutro, odnosno dobro veče. Dobro veče za mene. Pročitali smo izjavu Janoša Bugajskog, koji je napravio karijeru kao strateg, analitičar u vreme naše nesreće, gde je on rekao da Amerika, ako dalje bude pritiskala Albance na Kosovu da formiraju zajednicu srpskih opština, da je to fitilj koji će dovesti do rata. To je priča iz 90-ih. Kao što je i Bugajski junak 90-ih koji je poslednji put izašao na scenu kad je bio onaj bal vampira gde je činodejstvovala Madeleine Albright i gde su bili Daniel Server i svi. Pre nego što je Biden stupio na dužu, oni su tražili da se obračuna sa Srbijom, da završi poslove koje oni nisu stegli, da raskomada Srbiju. Međutim, očigledno se promenilo nešto u Americi, tako da ova izjava Bugajskog ne deluje uopšte realno i kao neka pretnja. Ja zaista ne bih posvećivao pažnju tome. Ono što sam ja više puta upozoravao je u suštini malo je, mislim, i Escobar i ono što su govorili američki zvaničnici, malo je onako tendenciozno prikazano u Srbiji. Tu je, u stvari, postoje dva dela izjave. Jedan deo koji je apsolutno i tačan, koji i nama da ide u prilog, jeste to da će zaista biti formirana ta zajednica srpskih opština. Međutim, onaj deo koji nije baš tako dobar je u suštini što može kroz redove da se pročita da će ono biti formirano i da treba odrediti tačno šta će to biti. Tako da može da se desi da mi dobijemo nešto manje od onoga što je potpisano, ono što očekujemo. Tako da ta priča oko zajednice srpskih opština nije, kažemo, niti približno definisana, nije dovedena do kraja, a ja zaista verujem da će se to desiti, zaista ne verujem da, mislim, to je apsurdno i komentarisati bilo kakve priče o kidač rata ili bilo šta, zaista ne verujem da će Albanci uspeti uspešno da se suprotstave formiranju toga, ali ono gde ako zaista ne bi trebalo podcenjivati Kurtija, gde Albanci mogu da odigraju dobro, je u suštini da se opiru i onda da prebace teren na to, da kažem da to više ide ka nekoj nevladinoj organizaciji nego kraja zaista nečemu što ima državne ingerencije. Tako da će u tome ležati ključ svih rasprava, svega onoga što treba uraditi zapravo u okviru definisanja nadležnosti zajednice srpskih opština, da ne dopustimo da to bude samo eto neka organizacija formalna na papiru koja nema realan uticaj na život na Kosovu. Nenade, da li bi nas ovoliko pritiskali da nije rata u Ukrajini, da eto Srbija, kao što kažu analitičari, nije jedna nesigurna tačka iza neprijateljskih redova, da nezavršeni posao, da ne sme da ostave Srbiju u pozadini fronta. Da nije tog sukoba u Ukrajini, mi bi drugčije razgovarali i o zajednici srpskih opština i o sudbini Kosova. Tu si apsolutno u pravu. Znači, što se toga tiče, do pitanja Kosova uopšte naših odnosa sa Albancima bi i dalje bilo nešto što je potpuno sa strane, što ne interesuje ljude, i onda negde ono što je opet nas vratilo da postanemo koliko toliko aktuelna tema je, da kažem, upravo to neko predstavljanje, svrstavanje Srbije na rusku stranu, i onda onaj činjenica da su sami evropski zvaničnici, da je počelo i u medijima i tako dalje da se priča o Srbiji, počelo da se priča o Srbiji baš zbog, da kažemo, proruskog stava. I to ja bi... Ja otvoreno mislim da je zaista, da kažem, to predstavljanje tog proruskog stava u medijima i na zapadu, koji navodno Srbija ima poprilično preterivanje, da Srbija uopšte nije toliko proruski nastrojena koliko se to predstavljalo. I to je prosto uticalo da se mi vratimo opet, da počnu da se bave nama. E sad, pitanje koje je najvažnije u suštini, da li je to dobro za nas ili ne,
Ja sam sklon negde da verujem da jeste i ja zaista zauzimam stav da je nama to odugovlačenje, odlaganje za 5, 10, 15, 20 godina, evo mi smo sad praktično, da kažem, ulazimo već u 22. treću godinu odlaganja rešavanja pitanja Kosova. Ne ide nama u prilog zbog naših sunarodnika dole koji, da kažem, nemaju baš najsrećnije uslove za život, a što se smanjuje više naš broj na Kosovu, to se realno i smanjuje naša mogućnost da utičemo na ono što se dole dešava. E sad, kakve su prognoze u Americi? Šta će biti u ukrajinskom ratu? Ovde se prate kretanje ruske vojske, vode se žestoke borbe. Mi još ne znamo ni koliko je ljudi stradao i sa ukrajinske i sa ruske strane. Ima li sistema u ovom ratu nekom? Što se tiče ukrajinskog rata, sad je tu, šta je sad diskusija? Diskusija je glavno oko nivoa podrške u naoružanju koje treba pružiti Ukrajini i sad, da kažemo, ova priča od ovih 300 tenkova. Znači, ne treba to podcenjivati, nije to samo 300 tenkova, to je i prateća oprema, prateća vozila, municija i tako dalje. Međutim, ono što je negde postalo jasno je u suštini da činjenica Ukrajina je dobila već približno 1000 tenkova do sada, da je to negde nestalo, da toga više nema, da treba naoružati dalje. I isto što se ovde polako ove prenosi su u suštini vesti da je recimo Ukrajina počela da poziva u vojsku osobe koje su već, da kažem, ovih godina ili starije, što svakako pokazuje da, kažem, da imaju problem i sada u popunjavanju ljudstvom. Tako da je sada negde priča oko toga da li je suviše kasno, da će ti tenkovi sve to doći na vreme da pomogne Ukrajincima da se zaista odupru Rusima ili nije. Tako da je ta, da kažemo, negde u letu, otprilike negde do pre jednu mesec, dva dana je bilo poprilično sigurno da će Ukrajina poraziti Putina. Međutim, da kažem, ništa to i nisu toliko sigurni, a opet je glavna priča kako definisati tu pobedu. Da li ostaviti Rusima Krim i da li ostaviti njima deo kod Donjecka ili kako to treba definisati, pošto je negde sve više njih koji zastupaju stav da ne treba gurati Rusiju u potpuni poraz, nego im otprilike treba ostaviti deo Ukrajine, što naravno Ukrajinci za sada to naravno ne žele da prihvate. Nenade, da li je tačna informacija koja se pojavila i u našoj štampi da je Biden to potvrdio, da je nudio Putinu da uzme 20% Ukrajine i da se završi rat, a da je Putin tražio 30%. Što se tiče toga, pojavili su se informacije da je bilo više kontakata između američke i ruske administracije, između ostalog u Turskoj, i da zaista da se vodio negde razgovor na toj liniji šta bi to bilo dovoljno. To je u stvari ova moja priča oko zadržavanja Donbasa i poteza ka Krimu, znači tog nekog kopnenog mosta ka Krimu, a s tim što bi sve ono što je zapadno od te kopnene veze sa Krimom moralo da se vrati, da se vrati Ukrajini. I gde je, da kažem, glavni problem što se tiče toga? Jer vodosnabdevanje Krima zavisi od kanala koji vuče vodu koji je, da kažem, zapadno od Krima. I onda se negde postavlja pitanje te linije kako bi se obezbedilo vodosnabdevanje Krima i da se to dugoročno obezbedi. Pošto je to jedan od, da kažemo, glavnih izgovora kad se sluša ruska administracija onim malo racionalnijim objašnjenjima je bilo to što je praktično od 2014. Ukrajina preprečila dovod vode Krimu. Praktično su podigli su od branu i Krim je ostao bez vode. Poljoprivreda na Krimu je ostala bez vode i jednostavno Krim ne može da funkcioniše bez vode koja bi trebala da dolazi sa teritorije koje Ukrajinci kontrolišu. Tako da je to jedna od onih glavnih problema koje su postojali u sprovođenju minskih sporazuma, ali isto tako je i ovo, da kažem,
sada u onome šta treba da bude konačno rešenje isto jednog glavnog pitanja, kako obezbediti snabdevanje Krima vodom. Hvala, hvala Nenad, Nenad Bumbić iz Čikaga. Je li zima u Čikagu? Evo, došla zima i u Srbiju. Evo, bilo je Miholjsko leto, zima, nova godina, proleće, šta sve nije bilo. Srbija je sad u snegu i ledu, ali to ništa nije prema Americi. Pročitao sam da u New Hampshire-u je temperatura minus 77. To nikad ni u Sibiru nije bilo. U Čikagu je minus 50 vama svaki dan. E, pa nama je ovaj prethodni vikend bio topliji. Nama je čak bilo 5 stepeni u plusu. Zaista što se tiče istočne obale, Boston i taj deo Sjedinjenih Država je zaista iskusio hladnoće koje inače nisu skoro zabeležene tamo. Tako da je ovo zima bila veoma specifična i u Teksasu je isto bilo ispod nule sa skoro. Tako da je poprilično zanimljivo što se tiče vremena. A sa druge strane, nama porodično je sada ova sedmica zanimljiva jer su od ove nedelje izbori za lokalne školske odbore u Čikagu, pa u suštini, kažem, meni je to lično zanimljivo zato što se moj sin kandidovao da bude predstavnik đaka u tom lokalnom školskom odboru, pa smo, eto, sad smo mi, da kažemo, u izborima i kampanji. Ali Nenad, evo za kraj, da li pratiš posetu Patrijarha Porfirija Americi, drži službe i u srpskoj dijaspori, celo evo i u onoj zapaljenoj crkvi u Njujorku, ali čuo sam da su njega više pitali o litijumu nego o crkvenim pitanjima. Je li to moguće? Bilo bi poprilično je moguće, da kažem, što se tiče Patrijarha, on je bio i ovde kod nas u Čikagu, bio je i u školi Sveti Sava, obilazio je iz škole pored verskih objekata i jedan od onih delova posete koji, da kažem, je u materijalnom smislu bitan je u suštini baš ta obnova crkve u Njujorku i pitanje ove prodaje vazdušnih prava iznad te crkve. Praktično je sad Srpska pravoslavna crkva je u mogućnosti da prihoduje značajna sredstva, a onda, kad su u pitanju značajna sredstva, onda naravno svi vole da imaju neko učešće u tome. Tako da je ovde, da kažem, između ostalog pitanje i rešavanje onoga što se dešava u Njujorku, pošto je naša dijaspora, članovi Srpske pravoslavne zajednice u Njujorku su više godina protestovali baš zbog tih nekih pitanja oko izbora i sveštenika, isto tako i oko materijalnih stvari. Tako da je to jedan deo isto tako što se tiče posete, a ovo što se tiče litijuma i naravno politike i onoga što se dešava u Srbiji, to je naravno uvek neizbežan deo razgovora kad bilo ko od naših zvaničnika dođe ovde, pa i kada dođe neko koji predstavlja Srpsku pravoslavnu crkvu. Hvala, hvala. Hvala gospodine Bumbiću.